Danas reagujem na vaša najstrašnija iskustva koja su vam se desila tokom života. Pitao sam vas na Instagramu da mi napišete neke vaše mračne tajne, to jest iskustva koja su vam se desila, koja su onako malo strašna. Vi ste to uradili, tako da ako me slučajno ne pratite na Instagramu, zapratite me Kings Jovan, zato što ko ne bi htio da bude u videu, zar ne? Tako da idemo, ljudi moji, odmah s ovim videom, lajknite ako želite part 2 i... krećemo. Ja sam bila kod babe i dede i ja i moj brat smo se igrali da pravimo tortu i mi smo uzeli jaja od kokoške i kada smo otvorili... Znači, da nastavimo. I kada smo otvorili, iz nje je izletelo pile koje je jedva bilo živo i baba se drala na nas. Oh my god. Iskreno, ljudi moji, meni to zvuči jako strašno, zato što zamislite kao oni su otišli, uzeli u kokošinjac, uzeli jaje i polupali su jaje i kao iz jajeta je izašlo malo pile koje je jedva bilo... Da sad smo krenuli jako žestoko, tako da ako se ovako nastavi, ja neću biti živ. Tako da, znači, bila sam na Instagram i neka tamo me je pitala da budemo drugarici. Ja sam rekla, aj može, i ona kao, ajde mi daj šifru od tvojeg Roblox akaunta. Čim ti traže šifru, tu odmah nešto smrdi. Mislim, možeš da daš šifru nekome kome baš veruješ, ali... Mislim, nemojte nikom da dajete šifru, bukvalno nikom nemojte da dajete šifru od Instagrama, od Robloxa, od bilo čega, nemojte, zato što nikad se ne zna. I ja kao ne bih šifru i ona mi je rekla nešto kao, ako nemaš šifru, svim fanpage-evima ću reći da te banuju i nešto tako nešto i nešto kao da će me ubiti. Ok, to je bilo jako zanimljivo iskustvo, znači ova je pobesnila zato što joj ova nije dala lozinku i rekla je, ako mi ne daš lozinku, reći ću svim fanpage-ima sve najgore o tebi i ubit ću te. Ja sam išla sama kući u 6 uveče i ja sam čula samo jedan auto, videla sam ga i bio je ceo crn. Jedan čovek je došao do mene, a ja sam trčala do kuće. Rekla sam to kući, mami i tati i ja za malo... da sam bila kidnapovana. Iskreno, ljudi moji, meni se dešavalo kao da kola, kao idem ja uveče iz škole i kao kola se zaustave samo. Ali iskreno, meni nikad na pamet nije palo da može nešto da mi se desi. Tako da, ja nikad nisam zapravo kao bio uplašen, zato što bukvalno nikada... nisam mislio tako nešto, niti sam iskreno znao što znači kao reč kidnapovati, kao niko mi to nikad nije rekao ovo ono, tako da, da, meni se ništa nije desilo, nikad nisam bio uplašen, ali iskreno, jako je creepy ako su kola crna, još kao on izlazi, kao čovjek izlazi iz tih kola i kao ide ka tebi, to je bukvalno pre creepy, tako da, hvala Bogu, preživala je. Nije se ništa desilo, tako da... Ovako, sljedeća osoba kaže, ovo je paraliza sna. Okej. Znači, ja tu noć nisam mogla da spavam kako treba i sanjala sam kako sam u sobi sa sestrom i njenom prijateljicom. Ja sam zaspala puno pre njih u snu. Znači, ona je spavala i kao sanjala je da je ona sa drugaricama... I kao ona je zaspala u snu, ja sam se već zbunio, okej. I samo sam čula kako se smeju u snu, znači to se sve dešava u snu. Okej. Na jednom sam se samo trgla i bila sam okrenuta zidu. Čula sam kako se njih dve i dalje smeju i videla sam crnu siluetu. Sa tim da je bio full mrak, nisam sigurna kako sam videla išta. Ta silueta je išla sve bliže i bliže meni, a njihov smek je bio sve jači i jači. Oh my god! Šta je ovo? Oh my god, na kraju ću da je ubiju, bože. Nisam mogla da se pomaknem uopšte niti išta. I u pravom životu sam se probudila i jako sam se uplašila. I u stvarnosti neko vreme nisam uopšte mogla da dišem kako treba i nisam uopšte zaspala tu noć.
iskreno, mene paraliza sna stvarno plaši. Mislim, meni se to iskreno nikad nije desilo, ali ono što sam ja čuo od drugih ljudi, mnogo, mnogo creepy. Ja bih umro u to, mislim, bukvalno kao, oh my god, moram da popijem vode, nije mi dobro. Dobro, to je bilo mnogo creepy i imamo opet poruku od iste osobe, kaže, evo još jedno, upravo se sada dogodilo. Oh my god, da vidimo. Išla sam usisavati sobu i odjednom je usisivač počeo prditi jako čudno i ja sam se prepala i strah me usisavati dalje. Sada ćemo da pitamo, jel okej usisivač? Kao, uplašila se zato što je usisivač počeo da prdi. Pa iskreno, nikad mi se nije desilo da usisivač prdne, ali znate šta se meni desilo? Znači, ja kad usisavam ponekad, meni se desi da se samo ugasi usisivač, ali kao to je zato što ja skinem iz one utičnice, da, tako da to je jako creepy. I ona je rekla, jeste, zapeo je papir. To je ovaj zvuk... znam, to se i meni dešava. Ja kad usisavam sobu, u mojoj sobi se nalazi svašta nešto. Tako da, da, mislim da smo, ako ste nekad slučajno usisali papir, onda znate da usisivač pravi zvuk. Ova sljedeća poruka je mene zaprepastila, iskreno, slušajte ovo. Znači ovako, pa moja obitelj i ja smo se šetali i onda je neko došao i upucao moju mamu i držao je pištolj da upuca mog tatu i rekao mi, ako ne ideš u ovu vreću, držao je vreću, upucat ću ti tatu. Ja sam ušla i onda sam se probudila. Iskreno, ljudi moji, ja nikad nisam imao takve snove. Ja sam imao samo snove, mislim, ovo sam vam pričao, ja sam imao snove da kao ja vozim auto i kao da je tu litica i ja da bukvalno idem na tu liticu, bukvalno onako da... Tako da meni se to dešavalo, nikad mi se nije desilo da sanjam kao roditelje, da se kao njima nešto tako desilo. Tako da, iskreno, ja sam se zaprepastila, majke mi, kao bilo mi je jako, jako neprijatno kad sam čitao poruku, zato što kao ne znam, nekako... Najstrašnija situacija je kad Jovan ne izbaci video. Bukvalno jeste, to je najstrašnija situacija, zato što iskreno ja volim da gledam Jovana, on mi je nekako onako, kad vidim Jovana, meni nekako u srcu ovako pukne, puk, puk, puk. Zato što znate ovo ono. Ljudi moji, to su bile neke najstrašnije tajne koje ste vi meni poslali, mislim, bilo ih je još, ali eto, ja sam izabrao ove, tako da nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste, obavezno ga lajkujte, pišite mi u komentarima da li vi imate neku strašnu situaciju koja vam se desila, ako želite da podelite sa nama, slobodno pišite u komentarima, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!